Poraz protiv Mladosti uzdrmao je na kratko košarkaše Pirota, ali je već arhiviran, jer naš klub sutra očekuje teško gostovanje u Beogradu i duel protiv ekipe Žitko Basketa. Domaćin su međuvremenu pojačao sa dva prvoligaška igrača. Ove dobri su dva igrača iz Kalosa, Sužnjeva i Hristova, koje mi eto, poznajemo u nekoj meri, ali pratit ćemo već zadnje 2-3 dana od kada smo dobili tu informaciju. Za nas jedna utakmica koja ima specifičnu težinu po pitanju karaktera, po pitanju toga na koji način ćemo odgovoriti. Ova prošla subota je već arhivirana negde, ali stoji u glavi, tako da je jedno veliko iskustvo, pametni uče, najviše na greškama, lako je biti veliki kada je sve šarenkasto i da smo, ne znam, dobili pola koša, zaboravili bi i trojke i svašta nešto. Na kraju je ona jedna trojka ušla, verovatno je imala razlog. Tako da, kažem, očekujem jedan pozitivan odgovor ekipe, ekipa radi na nivou na kojem je radila i do sada. Košarkaši Pirota ulaze izuzetno motivisani u ovaj susret. Mi ulazimo vrlo motivisani sad u utakmicu protiv Žitko Basketa, jer smo, kako kažete, prekinuli niz od 9 pobjeda i vrlo bi nam značila ova utakmica da se pobedi. Umeđu vremenu smo saznali da su dobili dva nova pojačanja iz ranga više, tako da smo se spremali cele nedelje za ta dva igrača i željno iščekujemo utakmicu u subotu. Zdravstveni bilten je dobar, svi naši košarkaši su spremni za sutrašnji meč. Atmosfera nije poljuljana posle poraza. U sredu su naši košarkaši bili gosti Nikole Mirotića na utakmici Evrolige Zvezda Barcelona. Mirotić nas je sačekao, otišli smo na utakmicu, bilo je prelepo stvarno, mislim, gledati vrhunske igrače na tako vrhunskom nivou, stvarno je bilo prelepo. Jedno ogromno iskustvo, jedna velika zahvalnost Nikoli za tako, da kažem, odvojeno vreme. To je, ja ga jako dobro poznam, tako da znam da je to njegov nivo i način razmišljanja, ali znam i da su Dečurlija bila ovako baš impresionirana i oduševljena i mislim da je to jedan pun pogodak. Ja smo putovali čitav dan tamo ovamo, ali te uspomene će teško izbrisati. Utakmica Žitko Basket, košarkaški klub Pirot igra se u Beogradu sutra u čudnom terminu od 14 sati.